To je konoc i svršetak, smazali smo još i ovaj petak. Op, žica, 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 bit će danas gibanica. Op, žica, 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 još da mi je vikendica. Nemoj da preteruješ, a dosta je gibanica. Jeli, a ti se nešto mnogo raduješ ovom vikendu. Svakom Brkiću, svakom vikendu se radim. Čak i petak volim, iako svet kaže da to baš uzno da. Da ti samo ne presjedne taj petak, a kad se toliko raduješ ovom vikendu. Čuti, čuti, tu jezik pregrizu, ostalo nema zašto. Posle je završen mir u kući, gužva se raščistila. Jeli, a šta je? A imao si neku gužu, šta je bilo? Goste moj, Brkiću, gostili se tri dugačka dana, moj druže, ej, shvataš ti to, mi jesmo gostoljubiv svet, ali što je mnogo, mnogo je, brate. Ja ne znam kako je kod tebe. Ali... Lepo je kod mene, brate, ja uopšte nemam gostiju, niti znam šta su to gosti. Nemaju prilike da dođu, znaš, jer ja njima odlazim u goste. Kako ste? Ja znam, što se čudiš, što me gledaš tako? Evo kako to ide, pogledaj, molim te. Ovako, brate. Programirani vikendi, ja. Savremena tehnologija. Ovaj vikend, znaš, provodimo kod svastike. Da. Sljedeći idemo kod moga burazera. A onda kod mojih starih, znaš kako je, pa onda idemo kod neke tetke i tako redom, ne? Em, nikad nismo kod kuće, znaš, pa kad neko najde, oni poljubi vrata, em, nekako jeftinije prođe. To je sjajno, ovo je blago tebi. Znaš šta, ja bih mogao da otvorim hostel, toliki je promet kod mene. A šta to košta, brajko moj? Pa to je. A mogu da mislim, dobro. A, tu je moja reprezentacija, dobar dan, moji druže. Najbolji ljudi. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Pa, jeste li se naradili? Ima ovo posla, a? A jeste, naradili smo se. Joj. Sad malo časkamo pri kraju. Ako, ako. Nego, druže Petroviću, proučite ovaj materijal. Tu je nešto gadno zapetljano. To je, da? A, budite bez brige, šefe. Nema čvora koga ja nisam u stanju da razvežem. Odlično, odlično. Znam ja na koga mogu da se oslonim. Nego, znate, stvar je hitna. Molim vas da završite to do ponedeljka. Kako to mislite, do ponedeljka, druže šefe? Da, da, u redu, samo mislim, vikend. O, vikend, znam, znam, razumem, ali posao je posao. I ja nosim kući pa radim, da, da. Onda doviđenje do ponedeljka i srećan vikend. Ja. Ej, moj rodoljube, uvek se šiba konj koji vuče. Dobro veče! Veče neko reče, niko nema ništa preče, nego što je dom, trči dom u svom. To je pametno, časna reč, za moment, trči kući. A kod kuće sin i žena, naravno i majka njena, sve u svemu znaju, jedan mali raj. E, što je srećan čovjek, i šta bi, molim te? Pozorište dom je svaki, a od vidi svakojaki, teku svaki dan, čim uđeš u san. Jaj, što ja volim pozorište. I ja, ali ne u svojoj kući. Nemam ništa protiv scene, nek svi glume oko mene, al da mi se da, da sam glavni ja. Oho, samo da se zna, da sam glavni ja. Nego šta? To neko prokaskao? Mama, za Boga. Ovako se galopira samo na hipodrumu. Nije nam rekao ni dobar dan. Pa verovatno se nešto dogodilo. Ma to je sigurno od gladi. Meni sve stomak reži, a tek creva. Borko, ne pokušavaj da budeš duhovit. Ako nemaš dovoljno sluha, za to ispadne vrlo prosto. Lepo da je Iver daleko od glade. Dobro, Rodoljube, molim te, šta se dogodilo? Zašto si tako nervozan? Pusti me, molim te, mogao bih da eksplodiram. Da ti nije eksplodirala guma na kolima. Klinac, ne mešaj se. Molim te, smiri se. Pa kako da se smirim? Ne mogu da se smirim. Molim te, sam čekao ovaj vikend kao najveći praznik i baš na samom kraju radnog vremena utrapi mi šef jedan dosije, neki slučaj da ga sredim za ponedeljak, zamisli. Pa šta je to za takvog stručnjaka, zete? Hvala vam, mamice, baš hvala. A tamo sam mislio da negde izađem da se lepo provedemo. Posao je završen, mir u kući, goste smo otperjali.
Ali, tata, danas bi trebalo da... Barko, idi operi ruke. Pa dva puta sam ih danas prala. Svejedno, operi ih još jednom. Dobro, šta je sad, a? Šta je, čekamo tako dugo ručak. Tina! Molim, Gujko. Šta je bilo sad, a? Vidim carski postavljen sto, znači bit će sigurni carski ručak. Šta čekamo? Cara. Šta si rekla? Rekla sam čekamo gosta. Pa kakvog sad gosta, gosta ti poljubim. Zar nije bili i previše gosti ove nedelje? Ali ovo je import vrsta. Mre, kakva je import vrsta? Sve ću ja to da eksportujem. Nećeš ti zete nikoga da eksportuješ. Ovo je naš dragi gost. Naš rođak Spasoje. Spasoje? Koji Spasoje? Moj daljni rođak. Pa dobro, kad je daljni, neka ostane daljni. E pa mama je jutros primila pismo od Spasoja. Pa? Jeste i zamisli, molim te. Kaže da je tek pre neki dan saznao da smo rođaci. Interesantno. Koga je uopšte terao da saznaje? I naravno da je red da se upoznavo. Kako da ne? On kao da je znao da ja prosto čeznem za novim rođacima. Specijalno za Spasoje. Zete, molim te, ovo je od uvek bila jedna gostoljubiva kuća. I ja te molim da savladaš svoje urbanizovane, sebične nagone. Nagone? Jeste. I da bez režanja u domaćinskoj atmosferi primiš našeg rođaka Spasoja. Tina, otvori, to je on. Odmah! Spasi nas, Bože, Spasoja. Zete! Šta zete? Da nećemo i himnu da mu otpevamo. Molim te, Rodoljube, smiri se. Ja? Mamice, je dobro ovako, vidite? Ići je vidite. Dobar dan. Ja stigo. Dobar dan. O, tetka! Dobro mi došao, Spasoje, dobro mi došao. Hajde da te upoznam, ovo je moja čerka Olga. Dragolje. A ovo je moj zet Rodoljub. Ja sam Tina, a vi ste Spasoje? Da, ali za vas Spasica. Spasoje, Tina ti nije rođaka, znaš. Pa tim bolje, tetka. Dozvoli Spasoje da te upoznam. Evo, ovo je moj unuk Borko. Hajde, Borko, sine, pruži ruku ujaku Spasoju, ajde. Tako, Spasice, da. Ako bi vi izvolili da operete malo ruke pa da ja serviram ručak. A, drage volje, drage volje. Ja sad da sklonim ovaj izvestan osmeh. Ukočili smo Milica od ljubezno. Bako je, ovaj Spasoje malo šizo. Borko! Zbilja mama, kako ja njega da zovem? Šta on meni dođe? Zbilja mama, šta je on Borku? Ujak, brate, ujak, samo daljni ujak. Vrlo udaljeni, imputirani ujak. A šta to znači imputirani? Rodoljube. Ma šta vi meni stalno, Rodoljube, zete. Ajde da se sedam za stoji, gotovo. Ja imam da radim na onom slučaju, shvati. Ali čitam sad, čekamo da ova import roba blago izvoli da se ustoliči. A ne, hvala. Ajde, Spasoje, nemoj da se stidiš, ajde. Spasice. Znate, to Spasoje mi malo ovako lastimno zvuči. I molim vas. Ja bih vas zamolio da budete tiši. Znate, svaki pa i najmanji šumi podiže dijafragmu. Hvala. Dobro, Spasice. Nego ti meni ono nešto si vrlo oskurno napisao. Kako ono beše, gde žive tvoji, gde ono reče? Bože, tečka, pa u Poparići. Da, Rodoljube. Popario sam se, oprostite. Kako, Poparići? Prođače, molim. Pa ja nisam ni znao da takvo mesto postoji. Pa ko ti je kriv kad je tvoj otac naučio da na svetu postoji samo jedno selo Pržogrnci? Spasice, pa vi ništa ne jedete, još ste kod predjela. Znate, Vera, ja sam... Olga. Jao, jeste, stvarno, ja se izvinjavam, Olga. Znate, Olga, ja ne inkliniram ovakvom repertuaru ishrane. Što, nešto nije u redu? Pa možda za vaše stomake da, ali znate, moj stomak, moj abdominalni trakt je jako, kako bi da kažem, senzibilan. Tu je kiselina, pa onda jetra, pa žuč, pa sve to garnirano sa hroničnim gastritisom. Uopšte poremećen metabolizam. Poremećen? Rođače, molim. Šta, vi ste znači poremećen? Dobar. Tina. Hvala, kaznit ću vas za duhovitost. Evo, vidite, ovde je program
moje ishrane. Vidite, to je sve što ja smem i što mogu da konzumiram. Jao, koliki je spisak. Da, tu su sve kalorije, svi sastojci, svi vitamini, kompletan repertoar obeda, mislim. Ujutro, ako ja budem ovo kuvala, tražit ću specijalan dodatak. I još nešto, znate, to je vrlo značajno. Ja ne jedem mnogo, ali zato jedem često. Često! Da, ne mnogo, ali često. Znate, ja stalno moram nešto da žvakuljem. Stalno. Da žvakuljiš? Ja stalno moram da kuvam za to vaše žvakuljanje. E, pa pošto ste žvaknuli, ja ću ovo da sklonim, da ne bi prala sudova do večeras. No. Izvinite, spasice. Mlada gospodjica se nešto ljuti. Ne. Ma, ludo mlado. Brži jezik od pameti, nemoj ti na to da obraćaš pažnju, spasice. Znaš, kod mene ti važi staro dobro pravilo. Gostu, čes i čast. Dobro, ipak idem ja da je si izvinim. Izvinite, tetka, mogu li je? Ipak da je se nađe malo pri ruci, znate. Zlu ne trebala. Ipak da je se nađem pri ruci, zlu ne trebala. Sukar i čupavac. Rodoljube, molim te, shvati da je to jedan savremen mlad čovek. A zašto onda režite na moju kosu? Zato što ti još nisi odrasla i nisi svoj čovjek, Borko. Onda biste mogli Ćaletu da date da nosi malo dužu. On je svoj čovjek. A te puknem od sebe ovako, znaš? Tvoj otac jeste svoj čovjek, ali on, nažalost, više nije u cvetu mladosti. Kako se uzme, mamice? A i vaše godine su kako se uzme. A dobro, šta je vama dvoma danas? Mama, Rodoljube, tiše, molim vas. Gosti u kući. E pa, dragi moji, pošto se bliži večer, ja bih malo izašao u grad. Samo ti izvoli, spasice. Beograd je toliko pun atrakcija da nećeš uspjeti ni da vidiš sve. A, ne, tetkice, ne interesuje mene Beograd. Ja poznajem svaki njegov džep. Ja u stvari idem na večeru, znate. Zar nećete ovdje da večerate? Ne, Zoro, ja se izvinjam. Olga, da, sve jedno. Znate, ja sam pregledao frižider i video da repertoar... Mislim, ishrane ne odgovara mojim kriterijumima, pa sam rešio da se nekako snađem. Pa čekaj, molim te, Spasoje, pa to nije u redu, molim te. Kako to gost da večera u kafani? Ma te... Mi ćemo tebi da spremimo što god hoćeš, Spasoje. Tetkice, nemojte ništa da brinete, ovako će i vama biti lakše i ovako ćete ovih dana imati dosta problema oko mene. Ovih dana? Da. Bogoljube, vas sam teo da zamorim. Rodoljube. Lapsus. Izvinite, ja znam da je to nešto što se ljubi. Da. Ja sam da vas zamolim da mi date jednu vašu belu košulju. Ova moja se malo ruinirala na putu. Glad belo, potpuno. Da. Borko, hoće da kažeš Tini da spremi jednu belu košulju? Ajde. I momak, molim te jednu kravatu, onako moderniju. Znaš već sa cvetićima. Pa nema tata takvu kravatu. Nema tata takvu kravatu? Tata nema klapka vlaku. Nema. Nema tata. Dobro, onda ću ja negdje to kupiti usput. A vama ću doneti račun. Hvala. Meni. Da. Hvala, doviđenja. Doviđenja, Rodoljube. Doviđenja. Svima doviđenja. Svima. Izvini, mama, ali ovoga puta zbilja nemaš pravo. Olga, molim te, nemoj ti mene učiti redu. Ništa ja tebe ne učim redu, nego samo kažem da Rodoljub ima pravo što se ljuti. Ovo nije rođak, nego jedan običan badavadžija. Neka i tako, i on je ipak naš rođak. Rođak pa nas zato ovdje sve maltretira. Ne mogu da sad uđem u kupatilo od njegovog lickanja, je? A onu muziku danas što je puštenu, ludačku muziku, ne mogu sopstvene misli da čujem. Svako od nas ima svoje čudi. Jel, ali nema ovakve. A, tu ste, dame, pa kako je raspoloženje? Je li oblačno, uz moguće padavine, jel da? Zete, ne izazivaj grmljavino. Zar ja, mamice, pa sam gostoljubiv čovjek. Ja dajem košulju, dugmat za košulju, pribor za brijanje, pa gospodin malo isfrizira onu bradurinu, dajem mu kišobran, pare, hej. I to sve uz jedan fin, izvestan osmeh da spasuje hronični gastritis, to lakše, pa ćete da ga svarima. Zete, ne ujedaj tako pitalo. Ništa ja, mamice, ne ujedam, zavoj, ja ozbiljno govorim. Dok se grof Spasica Licko i farba ukupatili, ja sam ga posmatrao i duboko razmišljao. I došao sam do zaključka da je on stvarno jedan vrlo originalan čovjek. E, najzad. E, jeste, mamice, e, jeste. I zato sam rešio da rođak Spasoje dobije sve ono što mu kao izuzetnoj ličnosti pripada. Rodoljube, molim te, prekini. Izvolite kaficu.
Tina, šta će ta kafa sad pred spavanje? Pa rekao Ujka. Tako, Ujka je rekao, Ujka je na redu. Ujka će da pije kafu, jer će Ujka da presedi celo večer dok reši ovaj domaći zadatak. A sutra, sutra hoću da se potpuno posvetim rođaku Spasoju. Tina, šta ti to lepiš tamo? Dao mi Ujko i rekao mi da zalepim na neko vidno mesto. Pa nije valjda ta nova novcata vitrina tabla za oglase? Pa izgleda da jeste. Šta je to, Tina? Ovo prvo, to je repertoar ishrane rođaka Spasice, a ovo drugo mu je satnica. Satnica? To je tvoje maslo, Rodoljube. Šta je ovo? Doručak u 10. Engleski. 3 zemičke, puter, marmelada od pomoranđe, 2 kuvana jajeta, jedno rovito. Tako. Jedno tvrdo kuvano, čaj i 2 kocke šećera. Da, onda... Od 11 do 12 rezervacija kupati. Jeste. Da li je originalno, recite, jel da? Ti to šališ, Rodoljube? Ništa se odušao, ne šalim, šta ti. Pa zar to nije divno? Kako se, Boga mu, ranije nisam toga setio. Ej, Tinče. Molim. Tinče, evo ti lova. Pa ćeš sutra sve da nabaviš ujutru po ovom spisku. Au, ali će to biti neka maratonska nabavka. Pusa, šta da radimo? Kad je bal, nek je bal. Hajde, sad da se radi. Nešto mi je mnogo sumnji ovaj tvoj suprug. Toliko, tiše! Što je, Tina, što šapućeš? Baba Leža. Ko je Baba Leža? Rođak Spasica. Pa šta? Pa naredio da se ćuti do 10 sati. Pa prošlo je 10, može opet pruga normalno koloseka. Pa što ne kažeš, vreme da mu nosim doručak? Ne, drži, mama. Ne, brate, ovako, dobro. Opet onaj šizi. Pa ovo nije disko klub, nego kuća. A dobro, Olga, ja priznajem da je sve to malo nesnosno. Malo nesnosno, malo nesnosno, jel? Ovo je ludnica. Šta možemo da radimo, ja priznajem, on je malo čovjek na svoju ruku, na kraju krajeva. Ko je pa od nas bez mane? Šta možemo kad nam je familija? Mi smo Nikolajevići uvek bili gostoprimljivi. Hajdemo, Spasice. Samo iz ove, a, Nina. Dobro jutro. Ja, dobro jutro. Otkad je prošlo dobro jutro, moje dame? Pre pola sata, tako, Spasice? Spasice već doručkovao u svojoj sobi, ja sam ga lično nahranio. Pogledajte ga, vidite ga. Ima oba da prođe taj poremećeni metabolizam. Da, ja bi sada... Znam, u kupatilo, Prostudirao sam satnicu, znam vrlo dobro. Tina! Molim, Ujko. Je li ima tople vode u kupatilu? Ima, Ujko. Sapun. Frotir. Spremno, Ujko. 3 frotira, molim. Stavit ću još jedan. I morsku sol, budite ljubazni. Spasite, zato se ide na more. No. Onda bih vas zamolio, makar šaumbat, znate, tako, perutan sol, sapun. Stavite. Slušaj, zete, ovo ima da prestane. Ko je, mamic? Ovaj tvoj način. Koji način? Ti se, Rodoljube, šegačiš i to se šegačiš na moj račun. Ja? Potkud bih ja, mamice, gostu... Čest i čast. Ko je sad? Pa, valjda je neko. O, zdravo da si mi, Snajka! Zdravo, Snajkice! Otkad niste bili... E, pa dugo nije bio čika Bokan, pa ajde da dođe da vidim kako ste vi. Jeste mi živi i zdravi? Dajte, ja ću. A gde rođe? Rodoljube, da vidiš ko je došao! Baš fino. Zdravo živo, neradni narode, sikirico vam vašu poljubi. Eno, de, potku ti stričeš. Pa jedva jedan put da nam se sudare neradne subote. Možete da te poljubi. Eba, fino, to si došao. Pa znaš, ti go ja sam i bez trupe da vam popunim subotnje rupe. Jelija, gde Snežka, gde Snežana? O, Snežana, cakana, uvek si mi medena. Bravo, uvek, da te poljubi. Ajde, aj, zdravo. Bokar. Ne, duni. Što? Duni, ma. Ti si danas raspoložen ovako. Pa znaš kako je? E, sunce greje, svece smeje, sve je živo, pa ja došao da vam podignem kućni nivo. Strice, jesi ti malo vesel? Nema za da si novac, priznajem, jesam malo, znaš, obišli smo štacije radi degustacije i sekcije radi dezinfekcije. Da, lepo smo. Tačno, Sneškice, tačno Lapice. E pa, familijo!
Ajde, zauzmimo busiju, pa da počnemo misiju. Rodoljube, ako si ti ovo zamesio... Šta reče ti, Snežana? Mesila si nešto, jeli da nije gibanica? Jede mi se, jede mi se, pita zeljanica, pita zeljanica, pita gibanica. Kuda si ti krenula, Snežana? Striče, ide da vidi šta je s našim gostom, znaš. Gost? Oho, imate gosta. Jeste, jeste, moj, ovaj, naš rođak spaso je. Šta da. Kažeš iz Poparića? Pa gde je ta Popara, Sikiricu mu poljubim njegovu, a? Triče, u kupatilu. Pa što ne kažeš, ja što volim dalje rođake iz Poparića, neverovatno. Čekaj, Bokane, nemoj molim te, stani. Šta ću, ma šta nemoj molim te, sad će Popara iz Budoara odmah. Molim te, Bokane. Vidi, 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 vidi našeg mladića iz Poparića, vidi ga. Kako je ovo? Spasice, to je jedan naš rođak i tvoj rođak, znaš. Rođače, budite malo pažljiviji, ja sam bolešljive prirode. Bolešljive si prirode, ma nemoj. Da. Ajde, odi ti ovamo u društvo, sad ćemo mi tebe da izlečimo za čas. Ali čekajte, ajde, samo sedi, da... Nemoj ništa da čekam, sedi kad moram. Ma sedi me, Sikiricu, ti poljubim tvoju. Snežana, prvo krštenje uz posluženje. Tako je, striče, mama, ja ću pići, a vi ono ostalo. A ono ostalo neka bude i poslednje. E pa evo ovde, drugari, sad je ovde bife ovde, pa na principu sam usluge, ko šta voli, neka izvoli. O, sinovac to, daj malo pića za ovog mladića. Spasice, zašta si ti? Hvala, ja ne pijem. Hvala, ja da piješ. Oči da ti izvoli. Rođo, daj mi tu flašu što vidi iz torbe. Evo ovako, malo plum rakije, da ozdravi naš spasoje. Pa ne, hvala, ja nikada ne pijem. Ama, gdje bre kad govorim? Ama, na tegni bre kad govorim, Sikiricu ti poljubim tvoju. A, tako liš, tako spaso je, zagrcalo se dete. Ajde, preseci još jednom, ajde brzo. Ajde, samo nategni preseci. Tako vidiš, tako vidiš, alatira. Rođo, daj tu moju vreću za sreću, molim. Šta je ovdje? A, rođo, rođeni, to ti je mezeterapija. Ajde, paralampije, grici malo. Nemojte, malo. Ajde, specijalno, probaj. Specijalno, kopacu. Pa specijalno, kobom. A tek feferoni, pogledaj. Feferoni, kobom boni. Ajde, spasuje. Nemojte, rođeni, molim. Ajde, samo, nemoj. Ajma, uzimaj kad govorim, bre, evoj da te molim. Ajde sad malo kobasice. Ajde, malo brzo. Ajde, tako, e sad malo da zalijemo. Sad da zalijemo malo. E, tako vidi. Samo izlečit ćemo mi tebe, spasuje, ne brini ništa. Šta je, a? I moj stomak, verujte mi, ja ne mogu... No šta kažeš, je plače stomače kao mače, a ima spasuje da kuka kad se najdeš luka. Otkak mi strice zaplivu u poeziju ovoga. Pa ja to zbog ovog lampiona ovde, znaš da mu malo potpali moral. I ovo spasuje, na kljukaću te ko ću rana da znaš. Šta je bilo? Idemo na vali, daj. Vidi, ko misli na mene, žene. Daj snajkice ovde, daj snajkice. Rodolfe, što nisi dao čaše? Šta će čaše, snajka? Pa može iz flaše, glavno da je puna. Pa ne sme, spasuje, ne sme. Sme, kad ja kažem da sme, onda sme. Ima gastritis. Nemojte, molim vas, imam gastritis. Gastritis, da bome da ima gastritis kad guta samo vazduh. Normalno. Ajde, monalizac, lizni da bolje klizi. Ajde, samo klo, tako vidiš. Tako, brate. Reci na krčmarice, rumeno kao tvoje lice. Šta mu bi? Pa šta mu bi? Presiso spasuje malo, eto šta mu bi. Daj da pijem, tugu da razbijem, srce me boli, hoće da izgorim. More daj da pijem, tugu da razbijem. Srce me boli, hoće da izgorim. Mama, Spasica se spakovao. Spakovao se? Da, hoće da ide. Ide Spasica, nema ništa od integracije. Pa kako, šta je to? Zašto tako? Zašto? Ja idem. Pa čekaj, Spasice, kako to? Zašto ti tako naglo, molim te? Hoće čovjek da očuva stil. Naglo došao, pa tako i ide. Borko, molim te, ti nemoj da se mešaš. Ništa, tetka, ništa. Prelazim ja preko te uvrede. Ne pravim pitanje. Mada ste vi mene ovde ugrožavali.
ugrožavali. Jeste. Ja sam ovdje bio psihofizički ugrožavan. Psihofizički? Jeste. Da, da, ja sam vama na vrijeme signalizirao da je moje zdravlje vrlo delikatno i da zahtjeva izuzetno tretiranje. Aha. I naše izuzetno maltretiranje. Mama. Molim te. Spasice, hoćeš molim te. Izvoli, Spasice, ja ću te otpratiti. Kako? Tako. Izvoli. Ali kuda, tetka? U Popariće, Spasice. Šta, kako? U Popariće. Ali tetka, zašto? Izvoli, Spasice. E. Tako. Ali joj, Vera. Bravo, ma. Alas ti, bravo. Pa nema šta se. Ne, ali kako me sredila po kratkom postu. Bravo, ma. Bravo. Alas ti, Vera, Snežana. Divno. E pa, rodbino moja, da ja krenem. Pa striče, tek ste stigli. E pa, stigao Olgice, pa otišao. Znaš ti mene, takav sam. Ajde, zdravo. Sneškice! Snežana! Odo ja duša, ajde. Ajde, ajde bravo, bokane, da te ajde, bokane, ajde do viđenja. Gdje ona moja torba? Ajde, otiš ti rođo da me ispratiš. Ajde, da ste mi zdravo, familijo. Do viđenja. Ajde. Nije nije dobro. Ma kako ne moj, molite da mi zapaljuješ. Samo kad god ima neka gužva, ti zovni tvog čika Bokana. Samo nemoj da me zoveš kad je tišinar, ja odmah napravim gužbu. Da nije tebe redio, tebi radio, veliku ti hvala. To je bilo više nego dobro. Ajde, zdravo, rođo, rođo. E, najzad, mir. Najzad. Najzad, čist vazduh, gosti u Nina Vidiku. One sam posao završio. Moje dame, birajte, smišljajte, kuda ćemo na čast? Hajde, hajde! Ha? Olga, šta se smeš, ti se smeješ, Olga? Zar nam nije bilo dosta komedije? Pa kako da se ne smijem, zar ne vidiš da ovo sve Rodoljubovo maslo? Ha? Ko je maslo? Ta maslo. Ajde sada lepo priznaj da si sve ti aranžirao i da si ti doveo cikiricu. Pa dobro, da otera spaso, ja? Zete! Pa dozvoli mi, molim te, da te za ovo poljubim izuzetno. Isto, pa dobro. To si zbilja izvela sjajno. A daj, recite, sjajno, je li bilo sjajno smišljeno? Recite, molim vas. Ali, pa jedini izlaz bio. Popravljam se na glavu svima, pa to je stvarno bilo. Moj dame, ja mislim da tome tipu više neće pasti na pamet da pređe prag ove kuće. Tetka, ja se vratio. Vidio sam da je otišao onaj... Strašno mrzim nametljivce. Još jedan prođe dan uzburkan ko more duž pustih ulica svetiljke već gore. Nek srce umorno, željno mirnih snova, sada tiho plovi kroz ovu noć. Sa novim jutrom sve će isto biti, ja to dobro znam, do novog susreta sa vama. Doviđenja, nek zvuci pesme te, ispunjeni setom, sad mirno plove kroz ovo.